Da vidim, joj, vidi, molim te. Ako crknem, ti si kriv. Ćao ljudi! Dobrodošli u naš novi video. Danas isprobavamo Halloween slatkiše. U paru smo Matej i ja i Uroš i Filipa. Veliki sa velikima, mali sa malima. Ispod ovih kutija će se nalaziti slatkiši. Mi ne znamo i nećemo znati koji su to slatkiši. To iznenađenje. Možemo da krenemo. Papir, kamen, makaze. Zašto papir, kamen, makaze? Papir, kamen, makaze da igramo da vidimo ko će igrati prvi. Ajde, može. Ajmo, Uroš i ja igramo. Ajde, Uroš. Ili ste Filipa i ja, zato što Filipa je dvojčica. Ajde, može. Ti Matej, dođi Matej. Ne, ajde. 3, 4, sad. Papir, kamen, makaze. Hajde da vidimo šta će oni izabrati. Može, okrenite se. Okrenite se. Pošto Uroš i Filipa prvi igraju, oni imaju pravo da zadrže njihovu kutiju ili da se menjaju sa nama. Filipa, Uroš, imam pitanje za vas. Da li zadržavate kutiju ili se menjate sa nama? Zadržavamo! Ajde da vidimo ko je šta dobio. To. Da tvoj! Može, mora da probate. Evo je, čokoladica, čokoladica. Opa, čokoladica. Lepo! Šta je to? Oko, dobro. Nije. A ti jedeš kostura, Filipa? Ja, ovdje. Ti oko, a ona kostura. Moram priznati, jeste lepo, ali ja ne volim toliko čokolada. Evo ti ovo. Znam, čudno. Kako je to? Odlično. A šta je, to vidimo, že on to kjaks neki? A, sa bombonicama nekim. Sa bombonicama i sa nekom čokoladicom. Pa zanimljivo. Ali ukusno. Pa onako, meni nije baš toliko zato što ne volim čokoladu. Meni je odlično. A tebi je odlično, Mate. Dajte ne mi vodu. Ko sljedeći bira? Mi. Ajde. Okrenite se. Mašo, Mate, da li želite da zadržite vašu kutiju ili da menjate? Da zadržimo. Ne, da menjamo. Da menjamo, ajde. Menjamo. Što? Nije prvi od toga, ajde. Čekaj. Možem da stavim. Ne. O, nisu odvojili. Tvoji glave. Daj da niste zamenili. Ува se rodio. Ajde, dobro. Mate, šta je to? Oči vampire, nekog duha, onda nekog, šta je ovo? I imamo sad ideju. Ajde, moram da probaš to što si izve. Mate već jede. Užas je. Pa nema, to si dobila, moraš. A dobro, šta? Sad kad ne volim čokoladu, to možda shvatiš. Pa dobro, ti si izabrala, si htjela da menjaš kutiju. Htjela sam, ali sam glupa. Eto. A sada, a šta ste vi dobili? Čekaj da vidim. Ooo. Nije napina. Slepi miš. Slepi miš. Paukava mreža. Šta je ovo? Ja ne znam. Ej, Matej! Ovo je predobro. Aha, dobro je njihova. Pa sljedeći put nemoj da menjaš kutiju. Šta mi bijemo? Može sljedeći, okrenite se.
Može. Uroše, Filipa, da li želite da zadržite vašu kutiju ili da se možda menjate sa nama? Da se zadržimo! Dobro. Izvolite. Mijte li? Ajmo. A šta ste vi dobili? Čekaj. Šta? Puno bolje. Uroše, šta ste dobili? Neke kao čokoladice. To su lizalice, čokoladice. I da bojimo smo dobili. Da. Nije. Vidi! Okreni da vidimo. Kakav je ukus? A sve skoro čokolade, baš glupo. Ima nešto što ja volim, nešto kao bez čokolade. Ima oči vampirske. A ne to! A punjena jagodom. A tetka vidim, nisu sve iste. Nego? Ovo delo Čekaj, da predstavlja vidimo. od čega su. Aha, od čega A su? vidi ovo drugo. Ovo je, na primjer, ja mislim da je ovo od naranče, na primjer ovo od jagode. Onda imamo ovo zeleno je vjerojatno od jabuke. Ili od kivija. Ovo je sigurno od višnje i... Dobili smo neki scary box, Halloween. Aha, pa tu ima više stvari. Pa verovatno. Ajde polako da otvorite. Ja, Polako. mislim da se to... Negirano se ne jedi dok... Mama je bolje. Ne, nama je bolje. Imamo više. Marshmallow neki. Njega ima dva. Njih ima dva u stvari. Ovo su neke bombone. Neke žvakice. Tako se. Dalje? Ajde da vidimo dalje. Onda imamo i ove kao, kako se zove, ove slane kao... To su kisele gumene. Gumene kao štapići nešto. Ajde da vidimo šok žvake prvo. Ajde, zato nam je puno žvake. Ajde, zašto šok žvake prvo? Ajde, moje zeleno. Da vidimo šok. Čekaj zajedno. Ajde, čekaj zajedno. Ako crknem, ti si kriv. Ti si. Vidimo, imaš ništa, ne odgovara. Mašo? A šta imaš? Da pojedemo. Šta je to? To je neka Lizalica. lisalica. Da pomimo ovo. Ne može da se Da vidimo šta je to? Ako nisi znala da ovo ne može da se otvori. Ajde ti otvori. Može. Čekajte. Ajde, Mašo, Mate i da li... Čekaj. Mašo, Mate, da li menjate kutiju ili zadržavate svoju? Menjamo. Da sigurno. Menjamo. Čekaj. Ja otvorite sam, Mašo, vi. Ajde. Ne otvoriš. Čekaj, dođite da vidite da ne vi još, dok vi ne pokažemo. Šta si dobila? Dobili smo tortilla chips Halloween blue. Da vidimo. Tortilla chips plavi. Ajde, probajte mi prvo. To je Ne na- ljubi často, Mašo. A Mate, mi se sve preukusno. Sad mi. Mašo, ali ti ko... Čekaj, moram da sačekaš da vidimo. Kao Mašo. sam tortilla, volim tortilla tako dobro. Ajde vi. Ona tortilla što me ne sad mi. Da vidimo šta ste vi dobili. Filipa, šta ste dobili? A vi se radujete što ste dobili? Da. Evo, ja sam stavila. Ajde da probate da vidimo. Ajde, ali kako to? Da vidim. Joj, vidi, molim te. Pa lepo je. Šta je da još ostalo? Ajde da vidim, probaj. Samo jedno ćemo da otvorimo. Da probamo. Vidi. Čak. Vidi, tetka. Možeš meni da daš? Lepo. Ajde, probaj ti ukus. Voćni jogurt. Idi u vatru. Kako? Voćni jogurt. Mašo, ćutite. Da vidim ti uki. Da vidim, ajde probaj. Nešto je ligavo, Uroše.
Ali zato lepo jako. O, bljak, uroš pa nešto curi. Šta je to? Hoćeš ti imaš da probati to? Ne. To je za tebe. To nije naše. Aj, beži dakle. Evo ti, Maša. Maša, gledaj. Sljedeća runda, može? Može. Filipa Uraše, da li birate da možda sačuvate vašu kutiju? Ili da se zamenite sa nama? Da sačuvamo! Uvijek čuvate! Da! Dobro. Ajde, Uki. Ajde. Ozbiljno. Da vidimo. Chicken nuggets! Chicken nugget. Odliko duhova! Samo da ti kažem nešto, to je isprženo već. Možete da podelite, da izvadite, daj da vidimo šta je. Oh my god. Ajde, podelite. Samo jedan ima. Pa ispržili smo samo jedan ispržili. Ovo je loše, loše. Kako loše kad oni vole chicken nugget? Ljuče! Jako loše. Pa dobro, probaj, Filipa. Ali lični. Sad kad ste malo više da ispržite za nas. Pa ima. Ispržit ćemo posle. Probaj ti, Fiki. Ovo sam već jedan plovanje i odlični su. I ja sam ništa probao, to mi je milo. Kakva, Fička? Oh my god. Šta ste vi dali? Čekajte da vidimo šta ste vi dali. Ja. Ajde ti dali. Okej, moja pokušam. Okej, ukusno, probaj. Vampirske zube. Odlično. Da vidimo šta. Okreni. Da vidimo. Odlično. Ajde da vidimo kako je. Smo pojeli. Čekaj da vidimo što. Probaj. I na podu, Filipa. Dobre, ukusni. Kao obično bombone. Nešto pošlo. Dajte Uki. Daj Uki, neka proba Uki. Fiki, probaj ti. Hoćeš ti, Filipa, vampirske zube? Ne, pa. Da vidim. Da. Eto. Ja vidite Uroša. Vidi Filipu. Da vidim Filipa. Jel možete da me saslušate svi? Mašo, slušajte me. Kad je to veče, Halloween, nemojte da se iznenadite uveče kada legnete da spavate. To je normalno da u toku večeri vidite, na primer, nekog duha. Radite, razotkrivanje. Ali to sam ja, duh bre, šta? Nisi! Duh pravi. Nisi!